Ćao cure, dobrodošle u novom videu i u mom kutku tu gde ja sad snimam. I da, već sad mislim treći video u ovome kutku. Sviđa mi se, malo sam ga i preuredila, stavila sam neke slikice tu, mada se ne vidi sad. Nisam još postavila ovaj ring ko što treba, ali polako, polako. Ko što sam napisala u jednom storiju, u jednoj objavi na Instagramu, počela je nova sezona, pa ajmo i ja da malo spremim pozadinu. Dakle, za ovaj video ste me u stvari vi zamolile. Vi ste mi pitale u live-u, mada sam dobila još puno poruka na tu temu. Čak ja mislim da je bilo u augustu i mislim da od muškaraca, da, jedno par ih bilo čak od muškaraca. Tako da je jedna tema koja je izgleda svakom polu zanimljiva i jedna tema u kojoj se premalo priča. Znači, šta da radimo kad smo posesini? I šta je to u stvari, šta se to dešava sa nama i u našem telu? I da li postoji više vrsta posesivnosti? Postoji. I te ćemo danas raskriti, te ćemo danas analizovati i svakako da li se da pomoći, normalno da se da. Drage moje dame, ako želite da pogledate ovaj video dalje, nemojte otići. Dan danas se posesivnost pojavlja mada ne svakom drugom odnosu koga mi imamo, ne govorim samo o ljubavni odnosi, ide se i odnos majka i čerka, ide se u odnosu otac i sin, otac i čerka, familijarne posesivnosti i tako dalje. Ovoga je sve više i više. I zašto to izvori i šta je u stvari posesivnost? Posesivnost je duboko osjećanje nesigurnosti u sebe koji se ispoljava u želji da poseduje neku drugu osobu. Ali jeste, najčešće je to emotivnog partnera. Znači, nebitno da li to muško ili da li to žensko, nebitno je ko koga želi da poseduje, nije okej. Okay. Posesivnost izvori iz engleske rečenice, što zvuči possess i znači posedovati. Mislim da to svi znamo, ali eto, malo teorije ne šteti nikom. I u stvari znači da posedujemo drugu osobu. Da, nažalost je toga jako puno. I kako se to vidi u nekom emotivnom odnosu? Emotivni odnos je kad je neko bolesno ljubomoran, kad je neko opsenut sa drugom osobom, kad neko želi da kontroliše drugu osobu non stop. Znači, na svim segmentima. Ne ide se to samo gde si bila, šta si radila ili gde si bio, šta si radio, s kim si bio. Ide se duboko unutra. Znači, mi želimo tačno da znamo, na primjer, u odnosu ste sa muškarcem koji voli, ne znam, žene koje su plave, a vi ste crnka i vama to jako smeta. I vi ćete svaku ženu koja je plave kose vidjeti kao vašu prijetnu, znači da morate s njom da takmičite. To je već jedan dio tako zvane bolesti posesivnosti. I često se to dešava u vezi. Kako su muškarci posesivni? Znači, nećeš se tako obući, nećeš ni tako izaći, nećeš se s tim da družiš, nećeš se s onim da družiš. Žele da znaju svaki vaš korak. Znate, sve je nešta normalno i sve je nešto onda neka srednja varijanta i nešto što je već maligno, što je već bolesno i što mora ozbiljno da se leči. I što ponekad je bolje nego da se liječi, da mi prvo idemo od te osobe. Ako se mi nađemo u toj trećoj varijanti, onda stvarno nama treba pomoć. Evo pa da idemo sad na tu prvu varijantu što se smatra pod normalnu varijantu. To vam je u stvari ko da ste previše ljubomorne. Ta previše ljubomora može da učini kod našeg partnera kontraefekat. To je kad ispitujemo bezvezne stvari, što se možda vama ne čini bezvezne, ali ja lično ih smatram za bezvezne. On razgovara po telefonu.
S kim razgovaraš? A ko ti je to? A zašto? Koliko dugo? A ko je to? A što ja to osobu ne znam? Previše ispitujemo svaku stvar. Gde si bio? Šta si radio? Zašto si radio? Kad si došao? Zašto nisi došao ta put? Razumete, to je ograničevanje slobode te osobe. I to nije zdravo i to ne smemo da radimo. Uopće se to ne radi jer ja sam slobodna osoba, vi ste slobodna osoba, totalno nebitno da li ste vi u nekoj vezi ili niste. Vi ste još uvijek slobodna osoba. Na vama je šta ćete vi reći i šta vi nećete. Niko nema pravo da vas poseduje. Ja, niko nema pravo. Ja svoju decu ne mogu da je posedujem. To su moja deca što ih volim najviše na svijetu. Volit ću ih uvijek. Nosila sam ih ispod srca 9 mjeseci. Nosit ću ih cijel život u svom srcu. Mada, ide se u tome da su meni i deca tu samo na nekom, u neki najam ih imam, jel? Određeno vrijeme. I onda oni idu svoj put i tako je u redu. Ja ne mogu njih posjedovati i ne, ti ćeš biti u kući. Ne dam ti ovo, ne dam ti ono, ne smiješ ovo, ne smiješ ono. Nešta su granice, što se isto podrazumeva u vezi šta su granice i šta nisu granice. Da varanje ne dolazi u obzir, da ne znam, zlostavljanje, bilo šta ne dolazi u obzir, to znamo i ne pričam o tim stvarima. Ja pričam o stvarima koji nisu normalne za vezu. Pa hajde, neki primjer opet. Ja znam da volite primjere. Ja, na primjer, da imam neku, da kažem, evo, ja sam posesivna, na primjer, kod svog muškarca, kad dolazi i s kim se druži. Na primjer, on je došao kući, umjesto u 7, dolazi u 7:30, napisao mi je sasvim kulturnu poruku da će zakasniti jer ima sastanak na poslu. Ja već jurim kod kuće, s kim je, zašto je tamo, koliko dugo, da li je stvarno bio na tom sastanku i onda pišem drugarici, mislim da je stvarno na tom sastanku. Šta ako je neka tamo, ali ona sekretarica, ona ga hoće, ali on je moj muškarac. I tako dalje. Šta se desi? Ta čovjek dođe kući, mi smo sve već ono na 360, započinjemo svađu, svađamo se sa njim. A on je možda došao skroz umoran, stvarno je bio na tom sastanku, još se zavukao 10 minuta i sad mu vi perete mozak šta, s kim i zašto je bio. Znate, sad da vam kažem nešto, ako on želi da će vas prevariti, on će vas prevariti bez veze, da vi tu sad nešto analizujete previše, ako vas nije tamo, onda će vas na neki drugi način, tako da ako on to želi, on će to da uradi, mi to ne možemo da isprečimo, ja? Tako da, kao prvo to. A druga stvar je, s tim smo mi dali njemu veliku neku ogradu, znači ti ne smeš neke stvari da radiš i to jako odbija muškarca i to jako odbija ženu, tako da to nemojte da radite jer ćete s tim samo izgubiti vašeg partnera. Normalno, posesivnost izvori iz neke prošlosti. Možda čak mi mislimo, jer smo možda mi imali vezu, gdje mi nismo bili ko što treba u vezi. I mi sad mislimo da će ta osoba s kojom sad jesmo praviti ono što smo mi pravili drugoj osobi. Znači, loša savjest. I onda naumimo neki film u svojoj glavi. Moramo jako paziti što da radimo, jer ni jedna osoba drugi nije ista. I nemojte raditi nekome što ne želite da bi neko radio vam. Znači, to je neka, da kažem, normalna u navednicima posesivnost koju možemo sasvim sami da je pretumačimo, da je analizujemo i da je jednostavno prestanemo da radimo. Druga stvar koju u psiholozi i psihijatri zovu benigna posesivnost je malo, kako bi to rekla, viši stepen. Ta benigna izvira isto iz nesigurnosti, samo želi još više pažnje. Znači, to je osoba koja juri, žudi za tom pažnjom. Znači, vi i vaš muškarac bi došao u kući, on vama mora dati pažnju. Na? Stalno vam mora dati pažnju. Ako vam je ne dadne to pažnju, vi se uzbudite, vi niste više takva kao što morate biti, vi mislite da tu nešto ima u pozadini, vi želite pažnju svaki dan, vi želite 101 poruku, vi želite 101 poziv, vi želite stalno. Zato što te osobe benigne u posesivnosti
žele tu pažnju da se hrane time. One se hrane tuđom, znači ljubav koju vama muškarac daje, vi se tim hranite, a ne dajete je nazad, jer ste toliko prazna osoba. Takve osobe najviše puta imaju u prošlosti neko loše iskustvo ili su bile prisutne nekim lošim stvarima, možda roditeljima, možda je otac tu bio koji je mamu stalno varao, možda je tu bilo otac koji je bio fenomenalan prema majki i stvarno je dobila puno pažnje i ljubavi, a vi ste u nekom odnosu sa partnerom koji vam ne dadne toliko toga kao što bi vi želeli i onda postanete posesivni i tako dalje, ide obe strane, znači nema veze da ste vi muško ili žensko koje god gleda ovaj video, mada su moji videi više za žensku populaciju. Znači, u tom primjeru je već preporučljivo da mi imamo neku terapiju. Tu može biti sa terapija sa ljubavnim trenerom, ali ako to ide opet u neke ekstreme, onda bi preporučila nekog psihologa s kojim možete da porazgovarate. Adekvatna terapija puno znači i sa brzim treninzima, par vežbama, jedno par sastanka sa psihologom se to jako, jako da srediti, tako da nek vas ne bude sram posvetiti nekog stručnjaka. I da, sad dolazimo u treću i to je maligna posesivnost i to je već bolest. I to je već dosta i opasno, da vam moram iskreno da kažem. I nije baš lijepo biti u nekom odnosu sa takvom osobom. Ja bih čak i preporučila da se maknete od te osobe, jer ta osoba mora da te stvari sredi sa stručnjakom. Da možda čak ova osoba ni ne zna da to mora. Možda ste vi neki, ne znam, onaj člen sredinski koji bi tu osobu preporučio nekome ili nekoga za lečenje, jer to je bolest. Jer psiholozi tome prave da je to poremećaj ličnosti, da ide već u neko psihopatsko stanje. To je kad partner emotivnog partnera u kompletu posjeduje. Znači, još gore nego da ima svog kućnog ljubimca psa. Znači, sedi, lezi, kuvaj, peglaj, gde si, nećeš, hoćeš, mada da kraju vam i ta osoba kaže kad smijete da jedete ili ne. Verovali ali ne, takvog odnosa ima puno, koliko god želite. Tako da, drage moje lepotice, drage moje dame, pazite s kim imate posla, pazite s kim se družite. Pazite isto na jako, jako bitnu stvar. Svi mi imamo prijateljice, svi mi imamo familiju, kakva god da je, naša je. Ima takvih bolesnih odnosa i u familiji. Ima takvih osoba i u prijateljstvu. Pazite sa kim se družite, na koji način se družite. Ima puno prijatelja koji će vas samo iskoristiti i korištenje nečijeg vremena, korištenje nečije ljubavi je isto jedna grana posesivnosti. Tako da, ne dajte na sebe. Hvala vam što ste pogledali ovaj video, ja se nadam da sam vam pomogla. Ne zaboravite, ako koja od vas želi love coaching, sve informacije su ispod. Pogledajte si koje druge videe isto koje imam na mom kanalu, ima ih dosta. Za bilo koje surađivanja pišite mi na email ili na Instagram koji isto tu ispod ovog videa. Ako nemate Instagram, ja vas lijepo pozivam, dođite na Instagram, ja ga obožavam, ja sam tamo baš aktivna svaki dan, koji novi tip za bolju vezu, odnose itd. Da, evo, ja vam želim predivan dan, predivno večer, gdje god da ste, ljubim vas puno i baš mi je drago da se opet družimo ovako malo više sit down videa. Sad nema toliko odmora pa nema vloga, tako da ja se nadam da vam to više paše. Dakle, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!